A ja imam divne goste, moje devojke koje su sa mnom u studiju, već smo se nekako raspričali i sada ćemo samo taj razgovor da nastavimo pred kamerama. Sa mnom u studiju je Milica Stojanov i Tanja Lišan. One su volonterke Crvenog krsta Pančevo. Želim vam dobro jutro i ovako kad smo se malo onako preslišavale, nekako ste brojale godine, pa već ste dugo u Crvenom krstu Pančevo i volontirate. Koliko dugo i zašto ste se opredelile da volontirate? Prije svega, dobro jutro i vama i vašim gledaocima. Pa ja volontiram već nekih 8 godina otprilike. U Crveni krst sam došla zbog prve pomoći. I tako je počelo, tako, ja? Tako je sve počelo, tako što smo imali neku pokaznu vežbu još u našoj školi, gde je naš predavač prosto došao, to održao, meni se lično dopalo i posle toga sam počela da volontiram i evo do dana današnjeg sam tu. A Tanja? Dobro jutro i vama. Pa ja sam počela pre 9 godina da volontiram. A isto tako kao Milica, preko prve pomoći, imali smo neku pokaznu vežbu. Zapravo na našu inicijativu je tražena ta prva pomoć, pošto sam ja iz Kačareva. Uh-huh. I onda je nastavnica naša kontaktirala Crveni krst i došle su nam predavači, održali prvu pomoć i tako sam se nekako i zadržala. E sad, kad smo već se dotakli prve pomoći, koliko je vama olakšavajuće i koliko negde se osjećate sigurnim kada vi, evo sad znate, u bilo kojoj situaciji niko ne zna šta može da se desi, vi znate da pružite onu osnovnu pomoć. Pa svakako da je značajno, kao što ste vi rekli, nikad ne znate šta može da se desi. Može da se desi da vama zatreba pomoć, a može da se desi neka situacija da nekom drugom potrebno. I svakako da je i lepo osjećaj kad znate da možete nekome da pomognete, da mu spasite život možda u toj situaciji. Tako da ja smatram to veoma, veoma značajno. To ste, ako tako mogu da kažem, uvežbavale sa službom hitne medicinske pomoći ili kako je to funkcioniso? Kako prosto ste naučile sve to? Pa mi u Crveni krst Srbije i Crveni krst Vojvodine imaju obuke za licenciranje prve pomoći za predavače. I onda kada se prođe ta obuka, nakon toga dobijemo naše volontere koji postaju licencirani predavači i oni nama drže od osnovnog kursa, od samog početka, pa do nekog višeg nivoa prvu pomoć, a nakon kada krenu te pokazne vežbe, imamo saradnju sa hitnom medicinskom pomoći, sa policijom, vatrogascima i tako dalje. Da, to je jako, jako stvarno značajno. Nekom se to odmah dopadne, neko se malo i uplaši, je li tako? Neko misli to nikad neće moći, kako ću sad ja nekom da pomogam? Jeste. Znači, značajno je, bila je jedna smotra, evo, to smo pričale u Novom Sadu, je li tako? Tako je. Šta se tamo događalo i zašto ste bili tamo? Pa, to je smotra i takmičenje iz prve pomoći. Naše dve ekipe, Pomlatka i Omladine, su učestvovale u smotri. To je prosto mnogo radnih poligona, mnogo zabavnih poligona, gde je zapravo cijela poenta te smotre bila da mladi nešto nauče i da pokažu već nešto što su naučili. Dok je takmičarski deo, da kažemo, onaj gde dobijate medalje i prva 4 mesta se plasiraju na posle državno takmičenje. Ovo takmičenje koje je sada bilo u Novom Sadu je bilo na pokrajinskom nivou, dakle Vojvodina cijela. I u suštini oni su imali radne poligone gde su samo pokazivali svoje znanje, osvajali određeni broj poena i na osnovu toga osvajali mesta. Ali evo, predstoje razna, ne takmičenja, nego obeležavanja pojedinih dana koji su negde značajni i za volontere i za Crveni krst. Šta će to sad uskoro biti? Da li se pripremate za to? Pa, pored redovnih aktivnosti, kao što je dobrovoljno davalaštvo krvi, 1. oktobra ćemo imati trku za srećno detinjstvo gde osnovci učestvuju i sad još uvijek konkretno ne znamo informacije gde će se održati, ali vratno negde u gradu. Također, nakon toga nam sledi 18. oktobar, Evropski dan borbe protiv trgovine ljudima, gde ćemo imati predstavu za mališane u kulturnom centru i nakon toga sajam za njih. Znači, tu treba dosta priprema. Ali ja bih malo da se vratim na onu situaciju kada se COVID pojavio i kada ste vi kao volonteri Crvenog krsta bili prva pomoć pre svega starijim sugrađanima, oni koji nisu mogli da izlaze. Kako je to izgledalo i da ste se malo bojali, jer COVID je bio tad baš velika nepoznanica? Jeste, mislim da za sve nas tada bilo onako, nismo ni imali puno informacije o tome šta se dešava, bio je rizik, ali stvarno, zahvaljujući veliko broje volontera tada, koji su, bez obzira na rizik i opasnost da se i oni sami zaraze, oni su svakako dolazili, svakim danom se vikendom smo izlazili na teren i prosto mislim da nekako, iako smo se plašili, kada
pokucamo na vrat i kada nam neko od građana izađe i nasmeje se, zahvali se, nego što mu donesemo namirnice, mislim da je to nekako nas siguralo dalje do kraja da zdržimo. I nakon što je prestao taj, da kažem, taj policijski čas, gde su i mogli stare osobe da izlaze, ono se kreću, mi smo nastavili i dalje onako, nekako u tišini, ali smo nastavili dalje da sprovodimo aktivnosti, da smo delili ogroman broj humanitarnih paketa i tako dalje. Tako da mislim da sve to za nas to bi onako... težak period, da kažem, onako uz strah, ali da smo imali neko, kao što sam rekla, jedni drugi i držali smo se i uspeli da opstanemo u tome, jel? Milice, da li možda se setiš neke reakcije kada nekom pokucaš na vrata i doneseš ono što mu je neophodno? Šta ljudi obično kažu? Pa, pre svega, hvala vam, jer je to njima, da kažem, nešto što, eto, oni nisu mogli da urade u tom trenutku, koliko god to bilo, da kažem, bezazleno kad kažete. Ali taj osmeh na njihovom licu i onda to njihovo zahvaljivanje vam je sasvim dovoljno da budete i vi posle zadovoljni i srećni. Ja mislim da i cijela poenta toga što mi volontiramo zapravo taj povratni, da kažem, povratna reakcija od ljudi i čim oni imaju tako širok osmeh, zahvale vam se i tako dalje, vama je srce puno prosto, ne treba vam ništa drugo. A šta kažu vaši vršnjaci? Kažu jednom volonter, uvek volonter, ali jednostavno šta kažu, da li vas negde razumeju, da li se neko možda ne bi pronašao u tome i kaže pa ne bi mogu to da radim, zašto bi sad možda sebe previše tako angažao? Pa ima i toga, ima. Meni je lično, imam podršku sa svih strana i prosto su i navikli da sam i volontir i da sam u Krstu već dugo vremena, ali oni lično ne bi volontirali, prosto ne dopada im se možda program ili sebe ne pronalaze tu, slobodno vreme žele da utroše na nešto drugo. Na sebe uglavnom. Uglavnom, tako je. Ali to je samo zato što ne znaju kako je u Crvenom krstu. Možda da dožive par nekih, da kažem, naših i druženja i par akcije i svega toga, verujem da bi promenili mišljenje. Pa kako je u Crvenom krstu? Ja sam dugo razmišljala kad me neko pita zašto. Zašto? Pa sigurno se pitaju. Ja sam dugo razmišljala šta bi to tačan odgovor bio, šta bi ja, kad bi rekla jednom rečenicu. Međutim, to nikad nije jedna rečenica i tu uvijek više rečenica. Ali ja mislim da pre svega taj moment kada uradimo nešto i znamo da smo na neki način... Taj dobar osjećaj, osjećaš se kao dobar čovjek. Upravo, mislim da je to taj trenutak kada, ne znam, i od nas volontera, mi smo jedno vreme imali čak jedan zovem kao takmičenje, u Krstu ko će više dobro da da krv. Pa mislim, to je taj moment kad damo krv i kad pomognemo tokom COVID-a, mislim, to su sve situacije koje na kraju, kao lepo se osjećaš na kraju dana. Ali dobro, ja verujem da sve to što se radi, bez obzira da li je to samo druženje i sve ovo ostalo, negde formira ipak ličnost. Je li to malo promeni ovaj neki način razmišljanja gde ti sad se stvarno suočavaš sa nekim životnim situacijama? Sigurno. Da, mislim, tokom COVID-a pogotovo smo videli, mislim, ja kažem stvarno, skroz sam promenila pogled, mislim da je zapravo tada bio i najveći uspon u nekako, kada stvarno vidiš koliko ljudi ili imaju ili nemaju, pogotovo kad smo delili te pakete, mislim da sam tada skroz onako skontala kako funkcioniše i kakvi se... Da ne žive svi baš lagodno. Da, da, mislim da je to taj trenutak. Nije to sad, čini mi se, samo paket kao nešto što se dobija. Tu je više, oni neka žele i samo da razgovaraju. Jeste. Je li tako? Neka lepa reč i to. Jeste, to se dešavalo baš često zapravo. Kada i toko, mislim, kada podelimo te pakete ili kada smo išli u kupovinu, koliko puta smo se zadržali samo da popričamo. Da. I stvarno što tada ljudi, ja mislim da kada vide nas, pogotovo u tom tim nekim trenucima, mislim da su samo želi zapravo s nekim da porazgovaraju i onda nekako uvek se zadržimo minimum 15-20 minuta svakim da popričamo, ali nije ni nama bilo teško, jer i ok, i nama je možda delo mi odgovaralo da popričamo malo sa nekim, ali videli smo da je njima stvarno dosta značilo. To je mi bilo bitno. Tema koja je jako ozbiljna, koju čini mi se mi ne pričamo možda dovoljno ili ne sagledamo, uvek mislimo neće to kod nas, to je trgovina ljudima. Nekako mi zamišljamo to kao ono u filmovima, neko vas gurne u auto i vi ste sad oteo vas. Mislim, sad sam ja tako to rekla. Međutim, vi ste mladi i vi znate šta sve donosi. Donose se društvene mreže, internet,
Kako se rešavaju takve stvari? Kakva su to upozorenja? Kako negde apelujete da jednostavno neko ipak razmisli, ej, možda ovo stvarno nije baš ovako kako piše ili slično? Pa, Crveni krst se pre svega bavi prevencijom trgovine ljudima i vršnjački edukatori i treneri našeg Crvenog krsta vole da održavaju razne edukativne radionice, takođe i vršnja neka predavanja za, da kažem, opet vršnjačka. Da li je to sad uzrast predškolskog ili su to možda starije osobe u smislu fakulteta, ne znam, srednje škole. Za svaki uzrast imamo prilagođen materijal, tako da pogotovo kod male dece sa onim silnim puzlama i nekim ovako igrama, uspemo njima da onako ostavimo dobar utisak i čak kada se pojavimo i to nekom odjeljenju možda za godinu ili dve dana, oni se sete nas. Sete se, pa da, slikovito. Sete se, tako je. I upravo se to slikovito i najbitnije. Oni pamte te puzle koje slože, a čim su složili puzlu. A šta ima sad, na primjer, na toj jednoj puzli gde oni treba da slože sad? Pa imaju jednog zlog čiku i imaju Mišu i Mašu. I uvek, ili Miša... Medu, je li tako? Je li to to? Nije, to su dva dečak i devojčica. Aha, dobro. I jedan onako zli čika. Aha. I uvek se dešava neka situacija. Ili će Miša ili će Maša da pokuša da uradi nešto što ne sme da uradi, a opet Miša ili Maša će da kaže to ne sme zbog toga, toga i toga. I to je jedno onako sličica to na puzli, a pored toga mi njima objašnjavamo šta se dešava. Pogotovo sada u vreme društvenih mreža, gde sva deca, da kažem, koje su dosta mala, imaju pristup internetu, možda da kažem, prerano. Prerano i prosto neiskustvo i slično, možda će prihvatiti nekog na društvenim mrežama koga ne bi trebalo, ući će u neki razgovor sa njim, što naravno, nažalost, često i viđemo da se u današnje vrijeme dešava. I onda prosto, eto, mi smo tu da kažemo da to ne sme da se radi, da im, prosto da ih edukujemo na tu temu. I vi ste sami rekli da mislite to neko vas otme. Da, to mi to tako zamišljamo. Znate, to sad ne znam, to je ta, kako su ranije nas plašili, da ne kažem tako. Ali dobro, mislim, između ostalog, treba nam pomenuti da ipak ne razgovaraju sa nepoznatim, je li tako? I to im se negdje. A kako sa ovima starijim generacijama koje, eto, možda misle da dosta znaju i ne može to meni, kako se to meni može dogoditi? Da, zapravo svakome može se desiti. Svakom. I nama koji smo edukovani na tu temu i nekome ko nije edukovan. Mislim, često kod odraslih i kod nekih srednjoškolaca, kad već dođe neka četvrta srednja i razmišljenje o poslu, ne o nastavku školovanja, dolazimo od tog momenta da gledamo oglase, da su to internet oglasi, u novinama oglasi, krećemo da tražimo i često tu se desi taj problem, ta želja za možda novcem nekim da se zaradi, poputovanje u inostranstvo i tako dalje. Mislim da su to ti prvi trenuci zapravo kada se desi greška. Pa mi tokom edukacije želimo da im skrenemo pažnju. A šta bi pisalo u tom oglasu? Ajde sad i mi malo da pomognemo. Eventualno sad, ne znam, eto, neko želi. Obično su to neki poslovi, ne znam, da bude manekenka, da bude, ne znam, nešto slično. Ti oglasi nisu onako... Realni, jel? Da. Onako kad ih pročitate, to je kratko i ne piše mnogo informacija. Znači, uglavnom je potrebno, ne znam, devojka za rad u inostranstvu, ajde, ne znam, toliko godina, plata tolika, javite se na ovaj broj. Plata velika? Pa da, uglavnom je to neke su plate nerealne, onako, ili, recimo, ne znam, rad u inostranstvu nije potrebno poznavanje jezika. To je već prvi trenutak. To je prvi signal. Da, prvi trenutak da shvatimo kako da radimo u inostranstvu, da ne znam jezik, mislim. Šta ću da radim, da. Ali često te sitnice ne skrenu nam pažnju i onda tu se desi problem. Baš kod tih nekih glavnih stvari koje treba da budu signal da nešto nije u redu. A kako bi eventualno mogli da provere taj oglas? Pretpostavljam da su svi registrovani u ovaj... Tako je, prosto postoje agencije i slične stvari gde su ljudi koji žele nekog da zaposle registrovani. Mislim, to je prosto, treba da prate zakon. I ako vi uzmete da proverite, ne znam, tu agenciju, oni će da napišu neki naslov na tom oglasu ili šta god. Nešto moraju, da. Nešto moraju, možda će da napišu ime i prezime, razumete, bilo šta. Često se dešava da to ime i prezime nije pravo, često se dešava da broj telefona apsolutno nije realan, nije pravi, možda je to oni neki jednokratni telefon. I ako vi uzmete i proverite taj oglas i vidite da se prosto ne pojavljuje nigde, sasigurno da ne trebate uopšte da pokušavate tako nešto.
A postoji neke naučare, koliko sam ja čula, ali tako? Ne znam kako se tačno zovu. Jeste, imamo. Ovaj, pa ste i na taj način pokušavali da što više približite. Jer evo, ja sam sigurna da ako sad neko gleda, to je tema koja je jako značajna, od onih najmanjih pa do najstarijih. Pa i ne samo mladih, nego i stariji, znate, želja za nekim boljim statusom, želja za, ne znam, nekim lagodnijim životom. Uvek kad radite neki posao, kažete tamo negde mnogo bolje. Ovo može da vas odvede u jednu stramputicu koja stvarno možda bude jako ozbiljna. Jeste, a kao što spomenete VR naočare koje imamo, mi smo pre par godina snimili jedan film, mi volonterice Krsta Pančevo, jedan filmić u kojem zapravo gledamo ceo taj put od početka intervjua za posao pa do zapravo krajnjeg završetka. I preko VR naočara taj film puštamo na različitim akcijama. Je li onda to delo živopisnije, kako da kažem? Pa mislim da to više onako, nego kad zapravo se stvarno vidi, i nadam se da ljudi, ok, često mi pomislimo to je samo film ili to se nama neće desiti ili to se kod nas ne dešava, ali zapravo treba stvarno da se shvati da to da dešava se i oko nas i može i nama da se desi ako nismo pažljivi i nije samo film, mislim, to se stvarno desi nekome. A taj film može da se pogleda na YouTube-u ili može? Ima na YouTube-u Crnokrsta Pančevo, tako da ko želi može da pogleda, film se zove U koži žrtve trgovine ljudima, tako da može se pogleda. I ovaj, sad, kako smo rekli, koji će to biti evropski? Evropski dan borbe protiv trgovine ljudima. U oktobru? 18. oktobra, da. I ovaj, dobro, rano je, ali još uvek, da li se možda zna šta će tačno sad biti? Da li će biti nešto drugačije kako bi što više negde skrenuli pažnju da budu oprezni? Imamo za naše najmlađe, da kažem, jednu lutkarsku predstavu, gdje smo mi sami volonteri Crnog krsta napravili tu malu pozornicu i te lutkice i sve to. I da kažem opet na taj slikoviti način da njima što više približimo tu temu, pa će se to eto održati kao jedan od, da kažem, jedan način obeležavanja. Na taj jednostavan način i na deci prilagođen način, ili imate utisak da vas oni dobro razumeju tamo kada vi to, eto, bit će predstava, ali bilo je tu dosta tih akcija i načina, evo rekli smo od puzli i svega osta. Da li vas razume, ali imate osjećaj da oni shvataju to? Da. Da, zapravo mislim da deca skroz razumiju što želimo da im kažemo i zapravo sam primetila kroz par edukacija sa baš mališanima. A što znači, koji je to uzrast? Je li to ide u školu već? Pa od predškolskog pa do četvrtog razreda. Aha, i od predškolskog. Da, da, da. Da, mislim da oni stvarno razumeju i nekako, i kad sam pričala sa njima, dosta stvari su već nekako znali što... Iznenadiš se nekad. Ja sam se iznenadila za broj 194 kad sam ih jednom snimala, gde je bilo, trebali su da znaju da ako se nekom od ukućena nešto desi, koga bi trebali da pozovu. Ja sam bila zapanjena, oni su sve to znali. Jeste, ja sam uvek se iznenadim, ali mi s druge strane jako drago što stvarno vidim da roditelji pričaju sa decom i skreću im pažnju te stvari. Tako da mi je to nekako, kad s njima prolazimo, kao da samo se podsjećamo. I to mi je super što i vidim i čujem od njih i nekako drago mi je da znaju toliko stvari. Ne možemo da završimo ovaj razgovor, da ne kažemo dobrovoljno davanje krvi. Neki se vršnjaci vaši boje, neki ne razmišljaju koliko je to najveći i najdragoceniji poklon ako nekom želite da pomognete. Kada ste prvi put dale krv, kako ste se opredelile za to? Pa čim sam napunila 18 godina. Znači, odmah sam napunila 18 godina, odmah sam otišla i dala krv. Mislim, par dana nakon toga sam dala krv i mislim da jedinice krvi uvek su potrebne. Nikad ne možemo reći ima previše jedinica krvi i ne treba više. Ne, uvek su potrebne i mislim da kad bi ljudi svesni bili da zapravo njihovih 15 minuta do pola sata je nečije, mogu spasiti čak 3 života. I mislim da to nekako treba da bude... Ljudima postoji da dobro daju krv, naravno uvijek su tu neke prepreke, da zdravstvene, da se i ostalo i plaše igle, to je u redu, ali mislim da ljudi koji nemaju te prepreke mogu da izdvoje jednom u 3 ili 4 meseca da dođu i da dobro daju krv. Obično kažu da se onaj ko je dao krv osjeti kao kad se kompjuter resetuje, kako je tebi bilo, jesi se dobro osjećala? Pa da, svaki put kad dobro dam krv zapravo se osjećam i lepše i nekako ponosna sam, kao osjećam se posebnije taj dan kada dam zapravo krv jer znam da sam nekom pomogla i nema veze što ne znam kome. Nije ni važno, da. Da, u osnovu nije ni važno, ali stvarno mislim da je to prelepo.
mislim, kad znamo da i tako možemo da delujemo. Ove, kako si ti osjećala? Si dobri davalac? Ja, nažalost, ne znam nekih svojih zdravstvenih problema, kao što je Tanja rekla, i zbog toga mi je veoma žao, ali svakako da mogu, isto kao i Tanja, bih odmah posle 18. mislim, posle rođendana bih odmah dala krv. To nekako se stekne u školi, čini mi se tako već. Tako je, tako je, ali ja uvek, kao neko, ja to ne mogu da dam krv, ali ja uvek se penjem na glavu apsolutno svima koji mogu da dođu u krst da daju krv, pošto mislim da generalno naši vršnjaci ne razumeju sam taj čin da date krv da nekom pomogne. Da oni, mislim, to misle da. Ima ko će što da dajem ja, ne znam šta, i to je prosto, da kažem, žalosno je zato što ne razumeju, ali eto, mi se trudimo i opet i kroz neke edukacije i to da im predstavimo, da im pokažemo da je to zapravo bitno, jer zamislite vi kad date krv i spasite 3 života. Da, da, oni ne razmišljaju možda na taj način, obično kada su akcije u školi, to je ono da budu slobodni ili da budu oslobođeni nekih stvari, ali ovaj, na kraju nisu ni svesni da to stvarno spašava život. Devojke, hvala vam. Ja mislim da je ovaj razgovor koji smo mi sada vodile stvarno bio jedan razgovor koji bi mogao da donese mnogo koristi i za roditelje, i za decu, i za sve nas. Negde da podsjetimo i da shvatimo prvo šta su prave vrednosti, možda su neki i zaboravili, a jednostavno i da podsjetimo, ja nekako uvek ta trgovina ljudima, to mi je ono što je učestalije, što se dešava, što mi nismo ni svesni toga. Hvala vam, zvaću vas i sledeći put.